hajde da kažemo sada i čime se konkretno bavite i gde trenutno radite. Da. Ok, znači ja sam završio doktorat na tom EPFL-u, znači Švajcarskoj politehničkoj federalnoj školi u Lozani. Posle doktorata, a inače doktorat je bio u oblasti integrisanih senzora. Znači ono što smo radili na doktoratu su integrisani pre svega magnetni senzori koji se koriste u mnogo stvari. Znači preko tih magnetnih senzora se otprilike možda se meri struja koja teče kroz kabel. Znači to je trenutno dosta zanimljivo jer tako se meri potrošnja, tako se kontrolišu neki tokovi, da kažem, struje isto. Može da se meri sa tim senzorima magnetnim pozicija u odnosu na zemljeno magnetno polje. Znači, jedna od aplikacija tih senzora koje smo pravili je kompas, elektronski kompas koji je u satovima švajcarskim. Znači, imamo kompas koji u stvari neki elektronski vrlo osetljiv čip koji praktično određuje poziciju u odnosu na sever, tako da. Znači, to je jedna od aplikacija. To je bio taj doktorat, integrisani senzor i čip koji, eto, ima neke senzorske aplikacije. Posle toga sam radio u kompaniji u Neuchâtelu iz Lozane, prešao u Neuchâtel, u kompaniji koja se zove Xemix, zvala se Xemix, koja je pravila čipove, znači, uvek sam bio u mikroelektronici. Čipove sa vrlo malom potrošnjom za različite namene, opet industrijske. Opet, elektronika je sad svuda, tako da ima milion aplikacija. Vrlo često ti čipovi koje smo pravili u Xemixu se opet koriste za senzor. Oni čitaju neki senzor, to može da bude, ne znam, senzor glukoze, senzor optički senzor, senzor, kao što sam rekao, za magnetni, biološki, ima hiljadu stvari koje možemo da merimo senzorima, tako da to su bio čipovi koji u stvari čitaju takve senzori i šalju informaciju dalje preko Bluetootha, recimo, tako da. Znači, to je bila kompanija koja je bila start-up i posle 5 godina nas je kupila velika američka firma Semtech Corporation koja je iz Los Angelesa. Da sam radio sa njima još 2 godine i na kraju prešao u CSM, to je švajcarski centar za mikrotehnologije. Znači, to je sad sam negde između istraživanja i industrije. Znači, to je istraživačko-razvojni centar koji dobija podršku godišnju od švajcarske federalne vlade da bi razvio nove tehnologije, ali imamo puno projekata direktno za industriju. Za start-upove i za velike kompanije. Recimo, jedan od klijenata je Intel, čisto kao ilustracija. Znači, mi pravimo neke delove čipa koji se ugrađuju u veliki Intelov, recimo, čip. Znači, radimo za mnoge druge kompanije. Jedna od kompanije isto trenutno proizvodi, ali to su milioni senzora koji se ugrađuju u patch. Za insulin. Znači, to su pačevi kao flaster sa elektronikom, sa jednom iglom preko koje se u stvari meri nivo šećera u krvi i to se stalno šalje na aplikaciju, na telefon. Tako ljudi, da kažem, uz pomoć toga što mi radimo, mogu da kontrolišu nivo insulina u krvi i da adaptiraju terapiju. Da. To je jedna od aplikacija. E sad, znači, u tom CSM-u, ono što treba reći, ja sam u odseku za mikroelektroniku opet, kao što sam rekao, ponosni Piroćanac u svetu mikroelektronike. Ono što radimo, da kažem, to je kako da se trenutni problemi ili, da, pre svega, problemi potencijalni u društvu, kako ih rješavati tehnologijom. Jedan od primjera, znači, to u medicini sa senzorima, da poboljšati terapije. A druge stvari koje smo radili vezano za medicinu su implanti za oči, znači radili smo za izraelsku
startup kompaniju Implant, senzor koji se ugrađuje u očnu duplju da bi ljudima koji su izgubili vid vratili vid. Znači, i to postoji već kao aplikacija, znači postoje firme koje i ta firma u Izraelu između ostalo koje vraćaju vid ljudima na neki način. Nije to potpuno vraćanje, ali za neko ko je slep, on počne da vidi piksele, počne da vidi belo, crno, vidi konture, vidi nešto, može nešto da radi. To su takve, znači, aplikacije gde se pomoć ljudima pruža preko tehnologije. Druga stvar gde radimo je kako da se reše energetski problemi svetski. Jedan od načina je da se koristi solarna energija, a na čemu mi radimo u CSVM-u je poboljšati efikasnost solarnih ćelija. To je isto vezano za silicijum, za elektroniku i mikroelektroniku i imamo neke svetske rekorde u efikasnosti tih solarnih ćelija i ta tehnologija se posle toga prenosi u proizvodnju i tako se, da kažem, poboljšava šansa da se solarnom energijom, u stvari, snabdevanje energijom u budućnosti reši. Da. Inače, da kažem, recimo ovo je sat koji je Tiso pravio, koji pravi dan danas, znači to je Tiso Solar Connect sat, prvi povezani sat iz Swatch grupe, znači švajcarski. Ono što je zanimljivo da smo mi radili na silicijumu koji je u stvari podloga tom satu. Znači on ima direktno solarnu ploču. Ovde u satu je solarna ploča koja pravi struju i daje satu energiju da on radi samostalno. Znači ovaj sat ne mora da se puni svaki dan, ne mora da se puni uopšte. Znači on sam sa svetlošću iz sobe ili s polja ima dovoljno energije da radi kao da je potpuno, znači, nezavisno od energije. To je neka tema na kojoj mi radimo kako da stvari rade autonomno, znači da skupe dovoljno energije, da mogu da rade te neke tehnološke operacije same, bez baterije, bez menjanja, bez zagađenja, isto vezano za te baterije, tako da. Znači, to je čisto ilustracija nekih od aplikacija i to je ilustracija onog što moja firma isto radi. Jedna stvar je da se borimo tehnološki, rešimo neke izazove svetske, trenutne, a druga stvar je da se borimo da neke privredne izazove u Švajcarskoj rešimo. Isto, recimo, time što ćemo da radimo projekte za velike časovničarske kompanije, znači tako te kompanije isto održavaju neku kompetitivnost na tržištu, čuvaju svoje mesto i su na udaru, naravno, iz Amerike i iz Azije, moraju da drže neki korak tehnološki. Mi smo tu da radimo nove projekte, dajemo nove ideje da se taj korak drži. Da. Ja sam čula, sada ne znam da li sam u pravu, vi ćete mi objasniti, da vi vrlo rado sa ljudima sa kojima sarađujete ovde i bliski ste, a koji su u privredi, pomažete da stupe u kontakt sa nekim švajcarskim firmama ili prosto da sarađuje Pirot sa Švajcarskom? Da, definitivno, mislim, vrlo rado, ali i ono što mogu da kažem, da ja već više od 10 godina imam kontinualnu saradnju sa firmama iz IT sektora, znači koje rade za nas. Ne samo da povezujem ljude u toj nekoj oblasti, nego imamo ljude trenutno, nažalost, ne još iz Pirota, ali pre svega iz Beograda, malo iz Novog Sada, nadam se uskoro iz Niša isto, da koji rade sa nama. Znači, to je neka vrsta saradnje na koju sam jako ponosan, jer to je način da se to neko znanje ovde održi, da se vrati, da se nešto razvije. I to je definitivno vrlo konkretno i stalno od 2013. Odlično. Eto, prilika ako ima Piroćanaca zainteresovanih, mogu da stupe u kontakt sa vama. Da. Možda je malo rano da vas pitam, ali kakvi su planovi za budućnost? Pretpostavljam da makar ponekad o tome mislite, hoćete li nam se vratiti ovde ili su ipak vaši planovi vezani za Švajcarsku?
Pa, kao što sam rekao, mi smo između dva sveta i verujem da, da će budući neki planovi da budu tu negde između. Znači, ako imamo nekad malo više vremena da, da budem u Pirotu, verovatno će to tako da bude, ali neki definitivni povratak sumnjam, zato što su nam sad i deca tamo, znači neki koreni su ovde, ali imamo sad i neke nove korene s druge strane, tako da bićemo vjerojatno između ta dva sveta dok god se može, naravno. To je neka ideja, da sumnjam da je neki povratak definitivni na tapetu. Dobro, ali vidjet ću. Ali nikad se ne zna, naravno, tako nikad je. Se ne zna. Da. Volela bih da ovaj razgovor završimo vašom porukom mladima. Vi, pretpostavljam da u periodu i srednje škole i studiranje niste znali gde ćete sutra biti i kako ćete se profesionalno ostvariti, ali eto, desilo se ono što niste očekivali, ipak je to donelo mnogo toga dobrog i snašli ste se u drugoj zemlji i sada se trudite da pomažete kolegama iz vaše oblasti, iz svoje zemlje, da negde postoji ta saradnja, održavate kontakte, često nam dolazite ovde, ali šta biste poručili mladima? Jer činjenica je da u ovom svetu koji toliko toga pruža, ima određenih lutanja, mladi su često u dilemi, možda nisu sigurni da će ostvariti svoje snove i da će baš uspeti u onome što priželjkuju. Šta biste im savjetovali? Ono, šta savjetujete svojoj deci, pa onda da negde to prenesemo i mladima? Ma šta? Pa pre svega treba imati snove, znači treba imati neku želju, to preznam. Znači, bitno je da se projektujemo, bitno je da znamo gde bismo i da verujemo u to. Znači, bez obzira koliko je teško, kako je, znači, mora da se svakodnevno radi malo po malo na tome i da se veruje da ćemo jednog dana da uspijemo u tome. Znači, ali najvažnije je da nađemo to što nas motiviše, to što nam daje želju da svakog dana, znači, radimo u toj oblasti. Ne samo zbog toga što je perspektivno, zato ne samo zbog toga što možda ima posla, nego zato što to volimo. I da onda se tome predamo i da, znači, stalno radimo na tome i da se ne predamo. Znači, da se do kraja, kao što Novak Đoković je fantastičan primer, znači, koji verujem da se sledi i sledeće su u Srbiji. Znači, on zna šta hoće, ima tu pasiju, ima tu želju i tome teži, svakodnevno radi na tome, odriče se puno stvari da bi uspeo u tome što voli. To je moja poruka isto mladima, to je poruka i moje dece, znači da nađu to što voli, da istrajno rade na tome da uspeju i sigurno će uspeti ako se trude. Tako da, na ovaj ili onaj način otvorit će se neka vrata. Ali bitni taj trud i rad svakodnevni prema tome.